sam upoznao. No i a vi se začudili kako ga vodi nevezanog, onako i drugo drugo. I reka, Ljubo, srećno, izaš ješ ti brzo za koji dan. I posle 10 dana su ga slobodili, pustili iz zatvora. A Rubežića ko je doveo u Beograd? Je li on sam došao? Ja ne znam koga je doveo, ali on mnogo bio dobar s Lovo Šaranović, ima veliko poverenje u njega. I ubili su ga kad je izlazio iz ovog stana. Ali je zato, tada su i napravili taj dogovor o to društvo. Mene su htjeli da uvuku u to, ja sam rekao, ja se ne miješam u to. Boško Delibašić je bio i Brano i onaj Radonjić i to društvo, da za jednog njihovog da ubiju 10 do svijeta. I tako su uradili. Tako su uradili. I ovo po Beogradu i sve to tako su i radili. Svakog su osvetili. Pa su slali, je li tačno da je Knele bio, da kažemo, da je trebalo da radi za službu, ali na kraju da on nije mogao da se kontroliše i da je zato ne, to je ludala bio, balavac jedan. Pa ja sam ispričao u jednom intervju kako su da. I je mene poslao one da mi traže 50 soma. I kad sam ranio jednog tamo ispred, Zoran Batrović je bio tu, otac od ovih futbalera bio je gore na sprati, gledao sve to, 3 sata se kao prut. Od ove dva futbalera, golman i što radi, igra, on je tada, otac njihov je tada igrao za Mogren u Vudu, Vuda je bila u prvu ligu. Tada. Kako se prezivao Savić, što ima dva prezimena futbolera. Milinković. Milinković, da, njihov otac. Kod mene nas prat bio gledao sve to kad su došli, kad sam ih ispratio. Ja sam 2 puta pištolj pod tega, a nikad bez njega nisiš. I oba 2 puta sam ga upotrebio, ali ranio, nisam nikoga ubio u životu. Znači, Knela je u stvari samo... Kneleta je uveče moj kum, načelnik SUP-a, 2 mandata je bio, uhapsio, jer moja supruga je to slušala, taj razgovor i sve, i to je pješke išla do našla kumu, i ona dok je našla muža, sve, poslije kad sve to završilo, kad su ovi pobjegli, sad ja sam primitio one od krvi naša. Došao je Zoran Batrović, jer Zoran hoće da može zme pištolj da puca na njih. I uzmem krpu i očistim. A treba sam idem za Nemačku, jer sam tada bio predstavnik Megle. A nema benzina. I čujem Marica ono zvižde, kada dođe jednom kum i 8 njih policajaca, sve najopasnije oni iz Mude. Kume, šta je bilo? Ništa, šta je bilo? A sedimo ja i Zoran, i ovaj se zove Zoran Milinković, Zoran Batrović na tarasu. Ja sam veliku tarasu imao ispred te kuće i kako što je bilo? Kako, kaže Slavka, je došla, on je svijestila se, rekla je da su te neki došli napali. Ma kakvi, rekao Slavka, izmišlja tu. Evo, za priča sam ljudima tamo šalio se to. Nego, kome daj mi benzina, treba da idem za Njemačku. I on pošalje jednoga i taj je bio poslije Milu telohranitelj. Kod Bata Buturovića smo se poslije sreli tu kad sam Batu rekao da sam vidio prvi da parkira auto na aerodrom, ja i kum iz Kotora, taj još državne bezbednosti, i 2 džaka ubaca droge, što je avion izvršnog vijeća iz Španije, poslali ona braća, prijatelji Milovi, i čitav red auta.